Da čujemo kuma. Časni oci, dragi naši mladenci, uvaženi roditelji našeg mladenaca, uvaženi prijatelji, srodnici. Imam potrebu, ja sam dužan da se obratim svima vama i da podelim svoje utiske i osjećanja koje su u mom srcu sada. Ogromna srce mi je prepuno i moram da izlijem tu radost iz njega. Oče dragi, blagoslovi. Bog blagoslovi. Danas smo svedoci neizmerne radosti svetotajnskog spajanja Vukosa i Milice u bračnu zajednicu onako kako je Bog ustrojio, zapovedio i blagoslovio. Vi ste danas muž i žena, od danas pa do večnosti, to vam bude jasno. Oni će slaviti godišnjicu braka na praznik Sveta Tri Jerarha. To su predivni svetionici naše crkve, stubovi našeg pravoslavlja i ja znam da Milica i Vukosa duboko molitveno poštuju ove svetitelje i radujem se što će biti pokrovitelji njihove bračne sreće. Ono što je upečatljivo i što ja želim da podelim sa vama je da neposredno pre nego što je Vukosov upoznao Milicu, intenzivno mi je dosađivao poukama Svetog Jovana Zlatovskog. Slao mi poruke iz njegovih beseda o braku. I više puta mi je ponovio, evo ja hoću ovako da živim ako me Bogu dostoji tog blagoslova. I eto, možda nekoliko nedelja nakon toga on je upoznao Milicu u Lazarici gde su se danas i venčali u velikoj svetinji, na praznik Svetog Jovana Zlatovskog i to na svetoj liturgiji. To je bio predivan Božji znak koji su oni, hvala Bogu, prepoznali, ubrzo se i zavolili. Kada je Vukos nju zaprosio, odmah mi je javio i pitao me da li bi nas udostojio i počastvovao da budeš kum na venčanju. Ja sam rekao da je čast moja i da rado prihvatam, ali da imam jedan uslov, a to je da besedim na svadbi. Vukos je rekao jednu reč. Ja Vukosova poznajem nekoliko godina, 5 godina otprilike, takođe je naše prijateljstvo utemeljeno u crkvi u Lazarici. Nikada nisam sreo nekoga ko toliko je privržen našoj crkvi, ko toliko poštuje i voli Presvetu Bogorodicu. On je njoj napisao predivne pesme i molitvene himne i ona mu je divno uzvratila, poslala mu je Milicu za nebestu. Tako da mladnicima u srce želim sve ono što smo i danas čuli u svetom činu venčanja, sve što su naši oci uznosili Bogu kroz molitve. Ja im u srce želim i verujem da će njihova domaća crkva koju će oni zajedno urediti biti blagoslovena i ukrašena decom, jer ovako divan spoj supružnika može da da izuzetne roditelji koji će na decu preneti ono što je Bogu ugodno. A zaista danas našoj Srbiji treba dece. Hvala Bogu, ja očekujem drugu ćerkicu ovih dana i radujem se što ću sa svojim kumovima da delim te porodične radosti. I ja ću njima dosađivati za neke savete, jer oni su zaista pametni, skromni, a produhovljeni ljudi i neizmerna mi je čast što su mene odabrali za kuma. Ono što je meni zaista srcu milo i upečatljivo je što je Vukos u meni video duhovnog brata i što sam sa njim podelio brojna duhovna iskustva i razgovore. Zaista je prijatno danas imati prijatelja koji može da priča o nekim stvarima koje nisu svetske. On je potpuno, da kažem, odsečen od te svetske taštine, ništa materijalno ga ne interesuje. Da kažem, većim delom svog bića je na nebesima i mislim da mu je Bog podario najbolju devojku, najbolju nevestu koja je za njega. I ja sam to rekao u nekim trenucima kada se on malo, da kažem, kolegu u veri, pitao se kada će se dogoditi to, da li sam ja zaista za brak. Ja sam rekao više puta, postoji jedna jedina devojka na svetu koja je za tebi, Bog će ti nju poslati, nemoj ništa da brineš. I onda on meni rekao kada se to desilo, Bog me je posramio svojim dobrotom. Tako da oni su nama divan primer da se svi utvrđujemo u veri i da se i mi podizavamo u našim bračnim životima. A ja bih se zahvalio njihovim roditeljima što su ovako divno vaspitali svoje decu i pripremili
za ovaj podvig na koji su se danas odvažili i zahvalili bi se njihovim duhovnicima, našim ocima, duhovnim roditeljima koji su ih rukovodili duhovnim životom i koji će, hvala Bogu, i to nastaviti. Jer brak je podvig, zahteva dosta truda, dosta odricanja, ali ljubav tu igra glavnu ulogu. Kada ljubav ima, ona nadomestit će sve naše nedostatke, davaće snagu, a svima je očigledno da Milica i Vukosav imaju izobilje ljubavi, da su baš jedno za drugo. Ja sam danas presrećan, preispunjen, kao da je u pitanju moj rođeni brat i želim od srca obilje od Boga zdravlja, duhovne snage, radosti i ljubavi u vašoj domaćoj crkvi. Življi nam na mnogo. Bravo, kume. Svaka ti je za upsalti. Svaka je zlata.